Koga ste učili? Pa eto, ovako ja, poslije završene srednje škole, ja sam ovako volio više malo rad, nešto ispred sebe, da bi koji dinar vanredno zaradio. I pošao sam malo s tjetkom rad, međutim, moj rahmetli punac, ustat pa ga spomenut, kad sam se oženio, on me je malo uzeo sa sobom, nije malo nek sam radio jedno 4-5 godina s njim. Zajedno smo radili, mi imam baš dobro ono, još neke finese dodao i šta ja znam. Ja to kažem, 89. sam počeo rad s njim i eto, 31. 32. godina već kako to radim. Može li se vrati stari sjaj kožarstva u Visokom? Boga mi, ako ovo ovako nastavi, ovo će se skroz izgubiti. Jer sve manje interesovanja u strukturama vlasti da se ovo održi i da se ovo nastavi. Svi u Visokom znaju šta je KTK bilo i šta je značilo za Visokom. Šta se je porodica odhranilo? I ti danas, ljudi koji su u strukturama vlasti, vjerovatno su i njih je KTK iškolovala i odhranila. Međutim, nema se tu neke volje da bi se ovo malo održalo, da bi se tu nešto pomoglo ili šta ja znam. Vi znate šta je Visoko prije bilo, šta je značilo KTK za sve. I dan danas dolazi svijet, šta ja znam, da kupi ovako neke te proizvode od kože, bilo cipele, bilo galanteriju, bilo konfekciju. I kaže, ko je malo, šta ja znam, da nije iz naše ovdje okoline, dođe, ma kao je sad ja normalno falim Visoku koža, naša domaća, ovo ono. Ma znamo, kaže, Visoku 100 godina, mislim, ono, za, kako se kaže, 100 godina da se radi ovdje koža, znamo mi da je ovdje kvalitet, znamo da je tradicija. Međutim, od te tradicije zna dobro svaki odavde koji čaršije da nema ništa, da je to ostalo još na par ljudi koji rade ovo. Na stranu ljudi koji možda rade, koji imaju mini fabrikice ili šta ja znam, neke manufakture. Ovi visočki, ali zanatlije. Znači, koji radi, kroji, šije, pa eto nešto i proda, mislim, ovo gotovog proizvoda, sve je tog manje i manje, sve je teže i teže da se opstane. Koliko vas uopšte ima, koliko kožara sad ima u Visokom, od prilike? Pa dobro, kožara zavisi, imate galanterista, obučara i konfekcionara. Ovdje u nas u čarši još ostalo 5-6. I to, vjerujte, i u mene je sin isto završio za krojača. Ali ne radi taj posao jer vjerovatno ne vidi nijem perspektivu u ovom. A možda uz malo volje bi se to moglo vratiti. Šta ja znam sad, eto, ostalo nas je 5-6 ovdje u čaršiji. A možda se pored posao nekad i sad? Ma ni govora, kakvi. Nekad je stvarno posao dobar bio. Valjda je tu možda i rat učinio svoje, pa je svijet malo i poželio kožu i šta ja znam. A ovo, sad je valjda, ne znam, nija manja i ta, utiče i korona i šta ja znam, ta recesija prije. Nije što god je, kakav god je naišla nedaća, uvijek je po ovim sitnim zanatlijama pucalo. Ali eto, valjda, kažem opet, valjda će Bog da se to malo poboljša, šta ja znam. A ko sad češće kupuje
što bi mi rekli, domaći ljudi ili su turisti? Ipak sad oni pa, koji više dođu. Kupe i domaći i turisti, eto, ovo sad malo ko ovaj... Počela opet piramida, pa se ko nešto malo javlja, ovako ove sitne ove galanterijski stvari se proda. A jakna, vi znate da je to i ljetna, ljetni turizam piramida, tako je jakna je zimska. Ali eto, uzmi je neko ponese, pa i šta ja znam, vani, eto, mislim, ono nije sezona, ali eto, proda se dosta. Koliko vremena treba da se uradi, evo, sad ono sa stručne strane, jedna jakna ili evo, pa eto, no, torbica? Norma jedne jakne da se uradi, da, mislim, 8 sati da se lijepo skroji, da se sašije i to je to. Dosta nam dolazi, više nam dolazi da po narudžbi da radimo, eto, dođe, šta znam, donese se model, donese to sve. Ipak, tradicija je u nas ovdje, ovo bar što nas je ostalo, sigurno dobro rade, mislim, ovi konfekcionari. A imate isto tako i dobro i obučare, ali njih niko ne gleda. Mislim, ovi galanteristi, eto, šta ja znam, čim mi radimo možda torbicu, to znači došle da, maltene da, da vrijeme opstanka ove konfekcije. A inače, mnogi to kažu da, nažalost, cijene su takve da se mora davati jeftinije da bi se prodalo, da bi se opstalo. Koliko u stvari, evo, i vi kožari, kad pa napravi jakna, koliko se može sad pustiti pod navodnicima. Pa ne vene da ti kažem. Koliko su realne cijene, da se razumije? Ma nisto nikako, ni sekunde realne cijene. Jak mi, šta ja znam, dajemo otprilike onoliko da imaš neku solidnu zaradu. Međutim, više ni solidna zarada ne može se prodati pod solidnu zaradu, jer se to daje maltene dobro jeftinije, samo da bi se moglo opstati. Ali naše jakne, mislim, to ko kupi u nas jaknu, sada njega pitate ili stranac ili šta ja znam, bilo ko, ovaj, zna šta je visočka jakna. Evo da ispričam jedan slučaj, meni je došao Slovenac, neki je mehančar, i u Kiseljaku im se pokvario autobus. I sad, došao je u visoku i gledao jakne, ovo, ono, i sad čovjek ne zna je li to koža ili skaj, ovo, i sad, on mene sad prvo testira da nije da mu Sky ne podvalio, ja njemu objašnjam ovako onako i sad ja njega pitan, rekao, slušaj, rekao, Jarane, šta ti hoćeš jaknu? Koža je sigurno radnja je ovdje i on meni sad čovjek dolazi i kaže, plaću ti više, ali nemoj me prevart kao da mu dadnijem dobru jaknu. I hajde, ja njemu dadnijem jaknu, njemu se je svidla, samo eto on ko nesiguran je li koža. Kaže, ja rekao, imaš ti garanciju 2 godine na jaknu. Ja ovdje radnje, evo ti vizit karca, rekao šta bude, slobodno pošalji po prijatelju ranu, ja prihvatam onu reklamaciju sve. Kad prođe jedno 3 mjeseca, i on meni, ajde kaže, eto vidit ćemo. Prođe 3 mjeseca, kad ide neki čovjek i nosi onu vizit karcu i gleda ovdje na reklam, kad vidim ja onu karcu, jer ja mislim ušterija. Priđem ja, rekao, dobar dan, izvolite. Kaže, je li ovo? Rekao, jest, šta je problem? Ma kaže, ja sam iz Slovenije. I sad me napade taj, rekao, je, da nije rekao Baksuzlu, da nije kakav, rekao, reklamacija. Kad će ti on, rekao, je li to rekao, ja, kaže, prijatelj mi je dao ovu, rekao, je li reklamacija, kaže, nije, nego je prezadovoljan s jaknom i poslao me da kupim sebi jakni, jer on isto tako dolazi ovamo. Jel, eto, mislim, ko uzme jaknu, sigurno je zadovoljan. To je bitno, spominjalo su to često, upravo s ove kožne jakne bile simbol visokog, evo, malo prije ste rekli, gdje god se odi, uvijek se zna za visočke jakne, kožne, mada neki kažu da je ona nekako izgubila taj statusni simbol. Da li je to istina? Ma nije. Nije. Jakna visočka je sigurno dobra jakna. Jakna visočka je, visočka se nost i šit. Ja sam je sašio na sve kontinente naše zemlje, onaj, na planeti. A šiće se ono, ipak, ostaće ovo ipak neko možda, nekog će povući želja da ovo pođe i rad, da pođe i učite, to nešto malo ima prevent radi, ali motoristički. Znači, ipak tu malo ostaje, ovaj, sam bi trebalo finiširati malo za ove naše jakne modne. Koliko stvar vama, evo, da tako kažem, nedostaje neko odruženje da se vas, koliko vas je ostalo, bilo je toga u visokom, međutim, u zadnje vrijeme, koliko ja barem znam da griješim... Ništa, toga... sve to propadne, nema, pa nema financijska strana. Nema.
Vidite, svi kažu da joj visoko treba, dolazi se u visoko zbog jakne, a stvarno dolazi se. Zbog jakne i zbog pečenci. I svi kažu ovako, onako, ali međutim, niko konkretno ono da kaže, stante, evo daj da se nešta, da vas pomognemo, da nešta osmislimo, da bi još bolje privukli ovaj vizavi ti jakne. To dolazi zbog piramide. I vjeruj, i dan danas, da nema piramide. Jedino što bi se u visoku, zbog čega bi se dolazilo je jakne, pečenca, galanterija, obuća, to je to. Upravo iz tog razloga možda bilo dobro osnovati neko udruženje, jer bi vi mogli lakše nastupati, organizovano ići možda vani na neke sajmove i slično. Pomoglo bi vam? Bi pomoglo, samo treba tu financije biti dobre, međutim mi smo malo u škripcu s financijama što se tiče za takve podhvate. Za ovo lokalno da se može preživjeti, može to, može, šta ja znam. Ma ono, vidite, treba ja grom opal da ubije jednog kožara. Jer on će uvijek, neće nikad biti bogat, ali neće biti ni gladan. Uvijek će postojati način da se nakav dinar izbije odnekle. Zahvalan za nas što bi rekla, evo, možda i pitanje, jeste li si ikad pokajali što ste krenuli ovo raditi, da li žalite? Nisam. Kad bi opet 5 života bio, opet bi ja ovo radio. Ja ovo više sad više radim iz ljubavi. Mislim, čovjek bi možda mogao naći neki posao, međutim, ne možeš ni velik posao uzeti sam si. Dok je sin sa mnom bio i rahmetli otac, dok mi je bio pajpunac, to se moglo malo veći zalogaj uzeti. Međutim, jedan, znači ja mogu danas jednu jaknu skrojiti sašt i to je to. Neće niko, mislim, tako posao. Danas ima malo više da osmisli, onaj, pa da uzmimo neki veći posao da bi se radio, ali teško je to. Evo, spomnjali ste sina, on je završio, kažete, isto ovo, međutim, ne radi. Pa ne radi on. Koliko stvar među mlađim ima zainteresovanih? Ma slabo, Bogan, slabo. Slabo, sad šta ja znam, svi vide perspektivu na ovakvim velikim školama. E sad, te škole, ja mislim da je bolje biti dobar pekar nego loš ekonomista. Ili šta ja znam, bilo neki drugi fakultet ko završi, a da nije nešto pretjerano stručan ili šta ja znam. Koliko stvari onda prijeti izumiranje ovog zanata? Postoji u stvar ta opasnost? Pa postoji, ja kažem, postoji. Ovo nas što ima, sigurno će rad, jer ovo niko ne zna drugo ništa ne radi, osim ovog što radi sad. Ali vi vidite da se radnja nova kožarska nije otvorila evo zadnjih 20 godina. Znači niko nije, ovo što ima nas, ja, Mujo, Alagić, šta ja znam, eto dole, Šećerka, to je jedino što nas ima i što drži ovo još na nogama. Vi znate da je bilo 5000 u Vitexu i kožar radilo. Znači, to je palo na nas, petorci, četorci koji radimo. I eto, ispada smo zadnji Mohikanci. Da, i na kraju krajeva Josip Broz Tito dolazio visoko, dolazio kožar. Jest. Kožara je imala svoje radnje širom bivše Jugoslavije, širom svijeta, na kraju krajeva i... Jest. Evo ova kolekcija, ova preko puta što ima radnju, što tačno drži njezin babo. Sakim, on je uzmu od... Šta ja znam, Titovi žene Jovanke, njoj on mjer uzmo, išao u Beograd gore, šta ja znam da joj se saši u visokom jakna. Evo kad smo kod te ponude i kod vas naravno jakne, torbice, papuće, svašta tu ima, novčanici. Koja je možda bila, ajde tako kažemo, najzanimljivija narudžba? Kako stvar ljudi, evo konkretno turisti, reaguju kad dođu, kad vide, evo spominjali ste Slovenca, ali kako inače, evo u posljednje vrijeme imamo dosta ljudi, turiste iz arapskih zemalja, kako oni gledaju na ovo? Što su to mušterije, evala nek mi oni ne dolazi. Žali Bože što ovako moram rad, naručio je, brate, meni jedan mantil. I sad normalno, ja sam imao već s njima perpetiju, ovako zahtjevni su i dosta su teški na plaćanju i sva, hajde, nije bitno to. I on je meni onaj, naručio mantil. I sad normalno ja uzmem mjeru. Samo on meni kaže, pošto je prevodilac bio tu, kaže hoće da ide dole u Meku na Čabu i sad treba onu haljnicu da obuče. Hoće on na jakne, ne znam kako će mantil obući dole, ali eto, on meni to tako govori.
Ja s njemu mjeru uzeo i stvarno sam ostavio veliku komociju, ali on meni i dalje govori da on hoće da je komotnije. Ja njemu, znači, dam mu ja metar u ruku, da on uzme i koliko da mu napravi. Ja sam još dodao 8 cenata na njegovu komociju. I kad je došao, kaže, ne mere malo me manti. Ovako bio, ne mogu ga sad opisivati, mislim, ružno je to sad čovjek kada... On je sav deformisan, on je ovako stomak ima, savio se ko gudalo. I vidi, kaže, malo me manti. Sad taj men prevodilac govori, ja mu jakno obučem. I onaj, obuku on jakno, može mu ne jakno. Ja govorim, reko, evo vidiš da je to. Ali on govori, sad, kako se isprsio, ovako mantil došao do ovde. Ja mu govorim, sad ovom predvodio, prevedi mu, ba vidiš li ovde da mu, je, da mu ima lufta. Ja, i hajde on ne uzim. Malo sam se tu naskirao s njim, jer je malo bio bezobrazan i drzak. Hele, tako da mi oni nisu pretjerano dobra mušterija, a dosta ih ima tu. I Boga im slabo se kod njih hljeba naju. Ali eto, bude je svega. Bude i onih finijih primjera, pretpostavljam. Bude. Sad ću vam još jedan pričat primjer. Došla mi jedna mušterija, ovako jednu noć. Nije jednu noć, ovako predvečer. Ja sam imao jednu jaknu pilotka. Sad ovde ona imala faltne na leđima. Kako li sam ja to uradio, šta li sam, ja sam okrenuo faltne naopako. Men bude mrsko, huja me ufati, ja napravim naopako jaknu. Ja stavim ja da se malo i šalim. I čovjek probava jaknu, ovo ono, i on za tu jaknu. I obuče on tu jaknu. E, kaže, ja bi ovako isto. Reku, hoćete 100% isto? Hoćemo. Hoće. I on njom mjeru normalno, ovo ono, i napravim ja. Međutim, ja te sad falte okrenem normalno, kako je Bog zapovedio, ono, znaš da se. I dolazio me, jel gotova? Jest. Ja sad onu jaknu njemu. Obuče on, pogleda se na špiglu, pa kao je, nije ovo ona jakna? Pa rekao, to je vaša jakna koju sam, a čak, gdje je ona? Ja ovo izvadim s ovim kontra, ovim faltnama. Kaže on, pa ja, kaže, hoću ovako. Rekao, slušaj, rekao, Jarane, rekao, Boga to ti je, rekao, ja sam to malo više iz Afrikanci ostavio kontra. E, kaže, ja neću ovo ovako, hoću ja, kaže, kontra to, što nema niko. Jele, otvorim leđa, napravim nova i napravim kontra. Eto, tako i bilo mušterije. Inače, ovo vaše mjesto gdje radite, mjesto i okupljanja, puno vaših prijatelja zna ovdje doći, provoditi s vama vrijeme. Pa tu dolazi stvarno odavde, malo, mislim, iz Čaršije, raja ova moja. I navraća dosta ljudi koji su, ja znam, završili ovaj, u penziju otišli, ti kožara, šnajdera, navraća i recimo ima, ja sad ću vam ja, recimo Alija Zubić, nema, dana da ne prođe, da se svrati, da pita šta ima, kako si majstore, o, rekao, dobro je, kako si, alo, jes se umorio, imao posla, ovo, ono, i ima njih još dosta. Ali eto, između ostalog, on je baš ono, valjda čovjek i penziju otišao, to hljeb bio čitav život. I evo za kraj, možda neka poruka, evo, govorili smo, spominjali smo, nažalost, nema mlađeg svijeta koji će možda nastaviti sve ovo, ali evo možda neka poruka, kako ih privući, kako u stvari održati i zadržati kožarstvo visoko. Pa eto, to malo više bi se trebalo iz strukture vlasti malo da se zauzmu za to, da bar ovo malo zanatlija. Ja kažem, imaju ljudi koji imaju male manufakture, male, šta znam, fabrikice, ali nije to zanatlija. Znači, to ti je ona serijska roba koja se radi i sad teško je sad njemu otići, recimo, da se napravi popravka, da popravi jak, da promijeni postavu feda, sošpica. On to ne radi. E, to je nas ostalo ovdje, ovi pešijes koji radimo i to sve. Ja opet kažem, daj Bože da ovo ostane. Ali eto, koji sam rekao, Velgrom treba opal da ubije jednog kožara. Pa valjda će to tako i ostati.